Dobar dan, ja se izvinjam u ime kolega, ako mogu da krenem. U ime kolega koji su malo odužili, ali su vratno imali nešto važno da kažu. Ja imam nešto vrlo kratko ovog puta da kažem. Neću komentarisati ovaj tekuću sednicu. Vidite otprilike sami o čemu se tu radi. Mislim da je to samo jedna ilustracija, ovo što se izbiva i sada u sali, ilustracija onoga što, o čemu smo govorili već ovde nekoliko puta i koliko, kako vlast pristupa važnim, ozbiljnim i odgovornim temama, a i kako opozicija svojim neprisustvom takođe tretira te teme. Možemo raspitati ko je za to krivlji i odgovorniji, ali činjenica da je sala prazna u ovom trenutku, bukvalno prazna, dakle, ne samo onom delom opozicije koji bojkotuju, nego ni ostali poslanika vladajuće većine gotovo da nema. I vodi se neka rasprava o jednom ili dva imena koji se ne dopadaju na spisku, na predloženom spisku kandidata koji se ne dopadaju predstavnicima vladajuće većine. Stvara se utisak da su svi ostali kandidati za ove sudijske funkcije u redu, a da je sporan jedan ili dva ta koji su iz nekog razloga sa ili bez razloga dovedeni u vezu sa opozicijom ili nekom opozicijom strankom. E, to je između ostalog cena našeg prisustva, odnosno neprisustva, odnosno bojkota ili nebojkota Narodne skupštine. I to je indirektno ono što sam hteo ovde da kažem, tiče se rasprave koja sada već kulminira i u velikoj meri eskalira, a rekao bih da je već u velikoj meri obesmišljena o takozvanom bojkotu sad ne više Skupštine, nego narednih parlamentarnih izbora. To je rasprava koja tinja ili bukti u ovom opozicijom delu javnog mnjenja i rasprava koja ima, rekao bih, direktne posledice na ono što će se u Srbiji dešavati narednih meseci pa i godina. A u vezi je sa ovim što sam rekao, stanjem u Skupštini, i time kako Skupština radi i kako se i vlast i opozicija odnose prema Skupštini. Svi su u tome pomalo doprineli. Čemu? Pa ovoj degradaciji institucije Narodne skupštine. Dakle, da, Narodna skupština je degradirana, nesumnjivo, i da to se vidi ne samo po broju sada prisutnih u sali, ne samo po ozbiljnosti na kojom se pristupa tačkama dnevnog reda, ne samo po tome o čemu se ne govori i ne raspravlja, nego jedan ukupan odnos, pošteno govoreći, i medija, i javnosti, pa i građana, ali pre svega političkih aktera iz vlasti, pa i iz opozicije. Dakle, Skupština se shvata kao ili nužno zlo, kroz koje treba, kako je to rekao jedan ministar ili čak možda premijerka, provući ili kao proterati te zakone, čisto formalno, je li tako, da bi bili usvojeni, ili kao eventualno govornica ili puškarnica sa koje može nešto se kaže, se napadne politički protivnik. Sve druge, a zapravo ključne funkcije Narodne skupštine su obesmišljene i degradirane. Jedan deo opozicije, nažalost, takođe u tome saučestvuje, a to je u vezi sa ovom pričom o bojkotu narednih izbora, pričom kako oni ne žele daju legitimitet. Znate, da niko od nas ovde, ili ovi sada iz opozicije, ili ovi koji izlaze ili se kolebaju oko izlaska na izbore, da niko ne izađe na te izbore, legitimitet daju građani svojim izlaskom, tim izborima i budućem sastavu Skupštine. I legitimitet indirektno daju i međunarodne institucije priznajući vladu koja proistekne kao rezultat tih parlamentarnih izbora. Ono što hoću ovde, da ne bih dužio kao moje kolege maločas, da vrlo jasno i glasno kažem, bojkotovali mi ili ne bojkotovali ove izbore, te mere, ti zakoni koje će ta Skupština donositi narednih meseci ili godina, te akcize, ti porezi, ti stadioni, ti budžeti, ti međunarodni sporazumi sa Kosovom ili nekim drugim, ta komunalna policija, ti izvršitelji, te razne stvari kojima smo bili nezadovoljni s pravom i mi kao narodni poslanici, opozicioni i dobar deo javnosti, će važiti
pogađati nas, udarati po džepu, po glavi ili po srcu. Oko toga nemojte imati iluzije. Dakle, naredna skupština, kako god se završio izbor i kod njih izašao, to vam govorim više kao analitičar i kao neko ko poznaje te stvari, će imati dovoljan legitimitet da nas, sve nas kao građane, obavezuju njene odluke, bez ova da li smo učestvovali bilo na glasanju za te ljude ili za tu vladu koja će proizaći kao posledica. Sve drugo je obmana javnosti. Svesna ili nesvesna. Možda puste želje ili neki drugi planovi. Dakle, ja imam razumenje za sve moguće stavove i odluke u vezi sa bojkotom, ali samo nemojte mi pričati o tome kako sada neko neće imati legitimitet. Kažem, legitimitet daju građani izlaskom, a oni će iz raznih razloga, bilo zbog poverenja u vlast, bilo zbog obmane, bilo zbog medijske blokade, bilo zbog navike da izlaze, bilo zbog simpatije za vlast ili još pre ne previše simpatija za deo opozicije, na te izbore dosta masovno izaći. A mi trošimo energiju, trošimo, kako rekao, resurse malobrojne medijske koje imamo ili nemamo, na u suštini jalovu raspravu. I to je legitimno, ali nije legitimno pričati o tome kako to nas neće obavezivati odluke te skupštine ili te vlade. Obavezuju nas. I ove sadašnje, i kada smo tu, i kada bojkotujemo, i kada ne bojkotujemo, te kako nas obavezuje. Plaćat ćemo gorivo po ceni u kojoj su uračunate te akcize. Struju i sokove, bezalkoholna pića, i na šta su sve uvedene, recimo, akcize, a što ih nikada nije bilo i na šta ih nikada nije bilo u prethodnom periodu do ove vlasti. Glasali, ne glasali, podržavali, vladali, ne podržavali. Pa onda mislim da je dobro da makar svedočimo o tome šta se zbiva. I kako se biraju članovi REM-a, i kako se na brzinu, znači pet članova na brzinu promeni, a kako pre toga godinama nije moglo ili se nije htelo, i kako se odjednom dovode i donose zakoni, izmene i dopune koje tobože odgovaraju opoziciji, mada je to vrlo diskutabilno kako odgovaraju, i kako se menja praksa zakazivanja ovih sednica, kad se hoće ostaviti utisak na strani faktor, odnosno na Brisel, Strasbourg, Evropski parlament i Evropsku komisiju. Dakle, o raznim tim stvarima kojima smo svedoci i vi kao predstavnici medija i mi kao poslanici, mi treba ovde da svedočimo i ovde u holu i tamo u sali i naravno u javnosti. Ništa od toga nećemo moći, skoro ništa od toga nećemo moći ukoliko nas ne bude, ne nas personalno, nego predstavnika ozbiljnih opozicije u narednom sazivu Skupštine. I nemojmo se zaluđivati, nemojmo se obmanjivati kako će to biti kompenzovano ne znam čime. Izborni uslovi, ja oko toga nemam iluzija, nisu dobri, loši su, bez obzira na ovu šminku, ja sam pomenuo duboku šminku, nije jasno, sad ne razumijem se da li duboka ili plitka, ali u svakom slučaju neka šminka postoji tokom poslednjih meseci kao gest prema, ne prema opoziciji, nego prema predsednicima međunarodne zajednice i posrednicima od strane vlasti. To neće suštinski promeniti ravnopravnost ili neravnopravnost na izborima, ali navodim primere kako, navodio sam već ovde primere kako je stanje bilo i prethodnim izbornim ciklusima. Na kraju krajeva, i time hoću da završim ako vi nemate neko pitanje, mi smo se 2016. godine, govorim kao opozicija, po prvi put ujedinili da bi sprečili neku vrstu izborne krađe ili manipulacije strane vlasti i da bi nekoliko poslaničkih grupa imalo mogućnost da uđe u ovaj parlament. Imali smo na Veliku subotu miting zajednički, svi predstavnici opozicije. Protest je bio. Bilo je glasanje na ponovljenim izborima koje su onda sve te uslovno rečeno sporne grupe poslaničke prebacile preko cenzusa. To je bila manifestacija jedinstvenog i uspešnog nastupa opozicije te 2016. godine. Zašto se nije nastavilo tim putem? To je drugo pitanje. Ne za mene, naravno ne ni za vas, nego za ove lidere, sa ili bez navodnika. Ali to se pokazalo kao uspešan put. Zajednički nastup,
kroz institucije, naravno i pretnja vaninstitucionalnim otporom. A to se napustilo zarad teške dileme ko je prvi u opoziciji. Da li jednog poslanika ili ne poslanika, nego nekoliko hiljada ili stotina glasova više ima DJB ili Demokratska stranka. 3 godine su prošle, 2,5 godine su protekle, to znaju i izveštači ovi skupštinski, znamo i mi, su protekle u nadgornjavanju ko je zapravo lider opoziciji, da li DJB ili Demokratska stranka. Pa su se raspali jedni i drugi, naravno, pa sad više ne raspravimo o tome, pojavili su se neki novi lideri ili neki novi pretendenti na liderstvo u opoziciji. Dakle, nije se dokazalo ovih par godina da Skupština nije prostor i medij za opoziciono delovanje, nego se pokazalo da kada vas nema tu, ili kada ste posvađani, ili kada vam je glavna briga da onog drugog izgurate i predstavite se kao glavni u opoziciji, da onda naravno da nećete biti uspešni čak i u korišćenju tog delimičnog i ograničenog resursa kakvi su resursi Narodne skupštine i poslanika u Narodnoj skupštini. Dakle, to što se je loše korišćeni najčešće ovi mandati i što nisu iskorišćene šanse koje su nam pružali ti mandati i to prisustvo u Narodnoj skupštini, to ne znači da to prisustvo je beskorisno, to ne znači da ono nije dobro, to ne znači da ono ne stiže barem do dobrog dela ili jednog značajnog dela građana Srbije i da sada to treba prepustiti i napustiti. Zarad i u ime čega mutne, najbrže rečeno mutne ideje o nekoj revoluciji koja će se tada dogoditi ili, što je stvar empirijska, možda hoće, možda neće. Ni meni, ni vama se baš ne čini verovatno, barem ne u ovom trenutku. A drugo, ova priča o legitimnosti i nelegitimnosti je prosto zgodna možda za tribinu, možda marketinški, medijski, atraktivna, ali prosto ne pije vodu i time moram da završim, to moram da ponovim. Nemojmo, možemo sebe obmanjivati, a nemojmo obmanjivati građane sa nama ili bez nas sada ili kroz 6 meseci. To što se u ovoj sali, u ovoj zgradi bude usvajalo, će nas ticati se, pogađat će nas u pozitivnom ili negativnom smislu. Pa hajde se onda potrudite, potrudimo da imamo neki uticaj na to što će se tu odlučivati i na koji način će se odlučivati, a ne da pričamo da nas se ne tiču te odluke. Tiču nas. Od Kosova do akciza. Namjerno sam naveo te različite, tako diametralno suprotne, ali zapravo važne, podjednako važne stvari u samoraličnom smislu za naš život i za ovu državu. Dakle, ticaće nas se i Kosovo, i izvršitelji, i komunalci, i akcize, i politika spoljna, i evrointegracije, i politika prema susedima, i odnos prema Srbima van Srbije, i ova, ja bih rekao, sramna, a kolege iz vlasti misle, sjajna i mudra politika prema događajima u Crnoj Gori, i tako dalje, i tako dalje. I odnos prema medijima, i zastupljenost u medijima, i prisustvo tamo gde se vodi politika i gde se donose odluke. Bio to parkić i borba za parkiće i zelene površine, bilo to borba za teritorijalni integritet Republike Srbije. Niko ne sprečava nikoga od nas, niti bilo koga i drugog iz opozicije, da tu borbu vodi i na drugim mestima, na terenu, od kuće do kuće. Ali, Boga mi, ja ne vidim razlog da se odričemo unapred i a priori i ovoga, i ovog medijuma, i ovog i ove forme i ovog oblika borbe. Zarad vrlo maglenog cilja koji se svodi na to, što bi rekao neki moj kolega, jurit ćemo ih pulicama ili ćemo se juriti pulicama i plivat će da li prsno, da li leđno ili ko će plivati po Savi. Dakle, prvo neće vratno niko plivati, drugo ako iko pliva, s obzirom na resurse koje imamo, pre ćemo mi plivati, odnosno pripadnici opozicije. Treće, ne želim da živim, a potrebno da se borim za državu i zemlju i društvo u kojoj se dužina štapa, motke, zavisi od te dužine zavisi ko je u pravu i ko će plivati po Savi i Dunavu. Nemam nikakve dileme da je vlast godinama, ne samo od ovog mandata, najodgovornija za takvo stanje i za tu jalovu i štetnu polarizaciju. Ali ono što mi možemo onda kao narodni poslanici i kao opozicioni narodni poslanici, to je barem da malo doprinesemo ili barem da ne povećavamo i ne doprinosimo povećavanju tog razdora i te, rekao bih, jalove
polarizacije. A ne još da je aplaudiramo i hvalimo se i radujemo joj se i nadamo se kako ćemo onda u toj polarizaciji nešto ušećariti. Jer ako ste vi jako protiv onoga protiv koga sam ja, onda ćete možda progledati kroz prste na moje mane, odnosno nekog, mene kao nekog iz opozicije, pa ćete reći dobro, ali ipak je onaj glavno zlo. Pa to je upravo politika koju godinama forsira Srpska napredna stranka. To je upravo njihova politika. Pogledajte ovo iz opozicije, to su ili bivši lopovi, tajkuni, oni hoće ponovo da pljačkaju, to je njihova omiljena retorika. Oni više, ako pratite ove debate, i ne dokazuju toliko koliko su oni dobri, koliko dokazuju da su ovi iz opozicije, a oni tu uvek izjednačaju sa bivšom vlašću, da su loši. I mi se tome smejemo i kažemo da je to bezobrazno i glupo. Ali onda nemojte ponavljamo njihovu argumentaciju i njihov manevar. Ukratko, nema mnogo vremena, što je bilo, bilo je. Vidite i sami da se krune i kolebaju ove opozicione bojkotačke opcije. Ja se tome nimalo ne radujem, odmah da kažem, ja sam neko ko je imao rezervi, bio kritičan prema bojkotu od početka, ali se nimalo ne radujem zbog ovoga što se dešava, jer to realno govoreći škodi i ometa i smanjuje rejting, rekao bih, svih nas, svih iz opozicije. To da oni posle 8, 7 meseci ili 6 meseci posle proglašenog bojkota zapravo ne znaju šta se dogovorili. I da li taj bojkot važi za lokalne izbore ili samo za republičke izbore. I ako važi za lokalne, da li važi za lokalne sve ili ne važi za one gde je opozicija na vlasti pa, ili gde ima šanse da dođe na vlast ili da ostane na vlasti. Pa izvinite, šta ste dogovarali onda? U šta ste ubeđivali svih ovih meseci mene i građane Srbije? Ako niste to raščistili. Dakle, sve da je to genijalna opcija, bojkot, ja mislim da nije, kako je moguće da su dočekali da prođe 6-7 meseci, da sada postoji pitanje da li to važi i za lokal ili ne važi. I da li važi za lokal na kojem smo mi, odnosno opozicija na vlasti, ili ne važi bojkot za te lokalne samouprave. I ko je koga izdeo, ko je prevario, ko je preverio, izneverio sporazum sa narodom i slično. Dakle, i sad zaista završam time. Da je upalo ovoliko energije koliko se potrošilo na to ko je izdao opozicijnu stvar i ko je pravoveran i šta se dogovorilo i šta bojkot znači i na šta se odnosi, da smo toliko vremena potrošili ili pola toga na kritiku vlasti, argumentovanu kritiku, bilo je toga, nije da nije bilo i u ovom sali i u ovom holu, ali da smo to malo više radili, možda i pozicija opozicije u ovom trenutku stajala bolje i možda bismo onda mogli razmišljati o jednoj zajedničkoj opoziciji ili dve u najgorem slučaju, ozbiljne opozicijne liste koje će izaći na izbori i uzdrmati vlast, a ne o tome da prebacujemo odgovornost kao vruć krompir koji je kriv zbog toga što bojkot baš i neće biti izgleda tako veličanstven kao što se to mislilo i obećavalo. Hvala. Dobro. Ja sam rekao, pošto ne znam koliko se to čuje, vi ste pitali za ove izbore, izbore novih članova REM-a, 5 komada, ako mogu da kažem, da li je to ta šminka ili suštinska izmena. Pa ja moram reći, zavisi. Prvo, mi smo izabrali 3. 2 će tek da budu izabrana ovih dana. To su ovi što su podneli ostavke, naprasno su osetili potrebu i odgovornost su osetili, pa su podneli ostavke u januaru, da smo mi sad u februaru izabrali njihove naslednike. Dakle, 5 novih člana REM-a bi moglo da bude ozbiljna promena. Bi moglo da bude ozbiljna promena. Ja inače mislim da je uticaj REM-a tu prenaglašen i REM je samo jedan od elemenata u toj slagalici koja na kraju obezbeđuje relativno ravnopravne uslove. Dakle, to bi moglo da bude značajna promena. Vidjet ćemo kada se još izaberu i ova dva preostala člana, ali REM nije sve moguć. Nisu tih 5 koji dolaze, 5 opozicionih, niti treba da budu, nije bitno. Meni je cilj da budu relativno nezavisni. I zato sam imao malo neke primedbe na proceduru i na predlagače, neke ako predlagači koji predlažu člana REM-a, člana Saveta REM-a, su zapravo vezani za vlast, to udruženje i taj predlagač, onda verovatno će i taj kandidat koji oni predlože biti vezan za vlast. A videli smo kako smo prošli ili kako je funkcionisalo to kada smo birali kandidate vlasti. Pa su im sami na kraju priznali, ne valja ništa, ajde, neka podnesu ostavke. A ja sam bio u tom sastavu kad su ga birali.
I video sam, čuo sam i svi koliko su oduševljenja i pohvala birali te iste koji sad podnose ostavke. Duše, tu je bila i gospođa Zekić, ali nju su preskočili, iako bi ona je osoba koja prvo ističe mandat sad već u junu, ako neko treba podnese ostavku, bilo bi logično da ona podnese, ali svejedno, to su oni su birali. Ali pazite, to ako vi možete podneti, to jest ako ja mogu da obećam, ćete vi podneti ostavku kroz mesec dana, to znači da ja i tekako utičem, kad mogu utičem na to, onda sam sigurno uticao i na sve drugo. I dakle, ako mi takvi pet zamenimo sa novih sličnih pet, onda ništa nismo radili. Među dosad izabranim ima neki koji deluju kao osobe od integriteta i među predloženim ima. To svakako nije nešto što će sad odjednom uslove učiniti izborne sjajnim, ali jeste korak u dobrom pravcu. Ja inače nisam neko ko misli da se sve može promeniti preko noći, to su malo, rekao bih, pubertetski snovi, mada ljudski na kraju krajeva. Dakle, ako bi taj REM sa tih pet novih članova radio svoj posao, to bi donekle doprinelo. Mislim da je naša bolest, društvena bolest i patologija mnogo dublja da bi se mogla rešiti sa tri ili pet novih članova REM-a, ali, kažem, ako oni stvarno budu radili svoj posao i stvarno bili nezavisni, onda će to biti neki koračić u ispravom pravcu. Se da li je to duboka, plitka, šminka ili suštinska izmena, to ćemo videti. Ali ja sam uvek zagovornik da je bolje manje, a bolje. Mislim, ne volim te krupne reči, revolucionarne obećanja, posle kojih najčešće ne bude ništa ili što je još gore, bude još i gore. Oni će ispuniti to obećanje vlast, bit će zadovoljna Tanja Fajon, čak i ona i pogotovo ovi drugi posrednici, moći će štikliraju još tu jednu žutu zonu, odnosno koja pa će pozeleniti to polje, koje je bilo crveno pa žuto, da će biti zeleno i oni će kao birokrate i kao posrednici reći, evo, misija je ispunjena. A to sad baš kakvi će biti stvarno izborni uslovi, poslat će oni misiju, ajde budemo realni, poslat će oni misiju posmatračku, a tako da u formalnom pogledu tu će neka forma biti ispunjena. A koliko će biti suštinski, vidjet ćemo. U svakom slučaju, kažem da smo bolje išli ranije od početka na te male korake i te male, ali konkretne ustupke, možda bi nam bolje bilo bez ovih velikih dilema i velikih obećanja padaju do Uskrsa, opkoljavamo ili napuštamo dok ne padne, dok ne izađe, ne znam da li Vučić, da li vlast i razne druge stvari koje smo čuli od strane opozicije. Kažem, to je, nekom to prija ušima, i u tom trenutku to možda radi posao, diže adrenalin, ali posle toga sledi zapravo rezignacija i razočarenje. Jer budimo realni, ovo što se sada izabere kroz 2-3 meseca, to će vladati najmanje 2 godine, a vrlo verovatno i 4 godine. I sve što to donese iz glasa će nas se ticati, poštovane kolege, dragi prijatelji, dragi građani. Ticat će nas se sve i da nismo prišli biralištu, a kamoli glasali za te koji će odlučivati. I svako, kažem, ko to seje iluziju da će biti drugačije, zapravo je ili naivan ili neodgovoran. Hvala. Izvolite. Da, ja mislim da ću izaći na izbore. I to prvi put ovako kažem. Znači, ja sam do sada iznosio argumente protiv bojkote. Ali sad kad već se primiče taj trenutak, ja mislim da ću izaći i pokušat ću da to ne bude pro forme učešće i pokušat ću da zbilja napravim jednu, kako rekao, priču koja može da zainteresuje i privuče najveći broj ili veliki broj građana. Da li će to biti dovoljno u boljoj atmosferi, mislim bi šanse da tu priču bile veće. Znači, ja samo kažem, ja sam tužan, što će ili što će verovatno jedan deo opozicije bojkotovati. Neki misle, to je super, kažu, onda će vam biti lakše. Ne, meni neće. Biće možda lakše ovim prorežimskim listama i kandidatima, ali pošto ja računam na opozicijone glasove, naravno, ja računam na glasove svih, kako rekao, normalnih ili ljudi koji su imaju stalo do države, nacionalno odgovornih, demokratski odgovornih i koji vide da ova politika ne radi dobro. Ali to su ipak primarno oni koji su skloni opoziciji. I bojkot mene direktno, kako bih rekao, u tom smislu ugrožava, jer ja ne očekujem, niti tražim, niti očekujem milost režimsku ili, ne znam, njihovih institucija ili njihovih izbornih biračkih odbora. Ali, da su oni stvarno hteli da olakšaju,
i demokratizuju izbor, onda bi ukinuli, odnosno smanjili ovaj cenzus ne od 5% ili 3%, nego ovih 10.000 koji su neophodni za kandidaturu na republičkom nivou. I ovih apsurdnih 30, to zvuči malo, zapravo jako mnogo, po odborniku, 30 potpisa po odborniku za skupštine opština širom Srbije. Tako da recimo u jednom prosječnom gradu, ili čini Smedereva ili Sombora ili tako nešto, vama će trebati za punu listu kandidata 3.500 potpisa. A cenzus ćete moći preći sa 1.000 ili 1.500 glasa. Tako da oni zapravo time, to isto važi i za manjine, oni su kao učinili gest manjinama, a istorom su zadržali 10.000 potpisa za listu. Što znači da to što je navodno olakšanje manjinama, to je samo olakšanje za mađarske i za bošnjačke stranke. Ali to je posebna priča. Dakle, vlast nije zapravo demokratizovala stvar, samo je nekim potencijalno svojim favoritima ili onima koji bi volili da vide unutra olakšala prelazak cenzusa. Stvaruje opoziciji, iskreno opoziciji, to mnogo ne znači, jer su to obično opcije bez para i bez velike logistike i njima je problem da sakupe tih 10.000 overenih potpisa na jednom mestu. Bilo kako bilo, dakle, ja hoću da izađem na izbore, ne zato što su uslovi dobri, ne zato što sam svestan opasnosti koja se nadvija nad zemlju ukoliko mi prepustimo 4 godine institucije onima za koje kažemo da su loši. Ako prepustimo vlasti za koju tvrdimo da je jako loša, katastrofalna, da ekonomski eksploatiše i pljačka zemlju, politički rasprodaje, izdaje i tako dalje. Pa čekajte, ako je to tako, onda smo dužni da učinimo sve što možemo i parlamentarno i van parlamentarno. Sa onima koji misle slično kao ja. Dakle, znam kad vi to pitate, vi mislite neke konkretne stranke, strančice i opcije, ja ne isključujem čak ni to, ali generalno ja mislim da su i građani, a ja svakako, siti naših mikropolitičkih igara i igrica, pri tome je tu vlast uvek u ubedljivoj prednosti, dakle, kad je reč o toj logistici stranačkoj, opozicijna logistika je sve skupa jako mršava, da ne kažem skromna, da ne kažem bedna, a njihovi brendovi su opterećeni raznim hipotekama, od finansijskih hipoteka kao kod nekih stranaka do političkih hipoteka. Dakle, mislim da je ovo što ja hoću da će biti stvar građana, građanske inicijative, građanskog pokreta, koji ne isključuje naravno i razne političke ličnosti koje su bile učestvovali u političkom životu kao poslanici, stranke, funkcioneri nekih stranaka koji se naravno nisu kompromitovali po mogućstvu, ali generalno to što ja hoću da i što predlažem i što pozivam je jedna političko-građanska priča. Dakle, a ne stranačka, jer mislim da kad pogledate najjače stranke, stvarno se manipulisalo time kao ko su veliki i mali opozicijni akteri. Posledno se i najveći među opozicijnim akterima političkim nemaju cenzus. Onaj od 5 sigurno, pitanje je za ovaj mali od 3. Tako da oni koji polete da trče iz opozicije, govorim o pravo i šta god to značilo, da trče izbornu trku, onda su i malo sumnjivi. Jer zaista, ako pojedinačno gađamo ta 3%, bez obzira da li ih pogodimo, dostignu ili ne dostignu, to ostaje loš utisak kod građana. Znači, ja bih želeo, ako mogu, da učestvujem u političkoj priči, građansko-političkoj, koja može da bude, a uvek je politička, naravno, kad ide na izbore, čak i kada nije stranačka, koja može da bude, je predstavljena da to bude dvocifrena, i da zbilja utiče, dakle, dvocifrena, znam šta sam rekao, i koja može da utiče na kurs politike koja će se voditi i na odluke koje će se donositi. Makar kao opozicija snažna, ako ne nešto više. Razgovaram sa raznima, pojavit ću se ovde, ili ga objaviti, ili dovesti, ili objaviti ime, a ne da unapred. Pa vidite koliko je bilo tih najavljenih brakova, veritbi, zaruka, opozicijonih, pa se raspadnu posle 2 nedelje, bar nekoliko poslije mesec. Tako da ja koga objavim i koga saopštim, sa tim ću ići. Dakle, ovo je moj, naravno da na toj platformi razgovaram sa raznima, ali kada stvarno, kad se raspišu izbori ili nešto pre toga, ću i objaviti ko su ti ljudi ili ću reći nisam uspeo, ne verujem da mogu napravim priču koja može da bude jaka i dvocifrena da utiče na politiku. I dalje verujem da izlazak na izbore je bolja opcija, ali ja nisam taj, pa vi onda izaberite nekog boljeg. Šta, 2?
Ne možemo, možemo posle, ne možemo ovde. Vi ste pitali, sam pošteno odgovorio. Pitajte pitanje, pa ću ja prepričati. Zašto izlazim kad... Da, one čuvene gaće i ostalo. Dobro? Dobro. Čuo sam. Jeste? Da. Sad to obično bude fraza kad se kaže hvala na pitanju, a ja zbilja, a onda zapravo to koristi se kao alibi da se smisli odgovor. Vaše pitanje je zbilja umesno i to ono što mene pitaju građani na ulici, prijatelji, slično mišljenici ili neisto mišljenici. Dakle, samo da sažmem. Zašto, ne sad samo izlazak na izbore, nego zašto uopšte prisustvo u sali kada se tamo pljuju, da smo ja i profesor Ševarlić tu praktično jedina opozicija ili barem jedina opozicija koja ima takav tretman, a to isto nešto govori, takav tretman, i ovi drugi koji su tu, pa ne imaju takav tretman kakav mi imamo. Pa vidite, to je strašno, to je mučno. To ko nije na svojoj koži osetio, to ne može da shvati. To što vi čujete, osetite ili dopre do vas je delić onoga što zapravo ja moram tamo da istrpim. I svako normalan, ko nije debelokožac, ko nije egzibicionista, ko nije mazohista, svakom normalnom to mora da smeta, da mu je neprijatno, mučno, da ne želi da priđe tome. Ali, mislim da ste vi na kraju zapravo i ponudili neku vrstu odgovora. Ne samo što sam, što, kako se stalno ističe, ja primam platu zbog toga. Nego još mnogo važnije od toga. Mene je neko birao, glasao, da bih ja izneo neke stavove. Ja ne mogu o svemu da pričam, ne mogu da pričamo sad o izborima sudija kad se ne razumem u materiju. Ali, Boga mi, ima dosta stvari u koje se razumem i o kojima govorim. Makar bio napadan i pljuvan. Dakle, neko to od mene očekuje. Ili kada Aleksandar Vučić dođe u Skupštinu da priča o Kosovu, a ja sam 6 puta, 7 puta potpisivao zahtev zajedno sa ostalim kolegama iz opozicije zahtev da bude te posebne sednice. A onda niko ne dođe sa mene. Evo sad, danas mi je kolega Nogo u nekoj emisiji rekao da je on predlagao da naprave ad hoc posledničku grupu i da dođu. Da je predlagao to DSS-u i DB-u da naprave samo za taj dan i da dođu na tu kosovsku debatu, ali ga nisu poslušali, jednostavno nisu se dogovorili. Dakle, da mu kažeš u lice šta misliš o njegovoj kosovskoj politici. Ili Ani Brnabić svakog meseca, skoro svakog meseca. Da, to je 6 minuta, 3+3+2. Da, naravno da ona posle toga ima svojih pola sata, 40 minuta ili sat vremena da ti odgovara, ponekad i pljuje, ponekad da vređa ili bar neki drugi poslanici ili ministri, ako to ne radi ona, ali se ti u tih 6 minuta, u tih 2 minuta, može da postaviš neko bitno pitanje. I ja sam ta pitanja postavljao. I svako ko je protrčao pored Skupštine, zna da sam, ili pored prenosa Skupštine, zna da sam postavljao takva pitanja, na koja dobijem nekad bolji, nekad gori odgovor. Od velikih nacionalnih tema tipa Kosovo, do leka za multiplex sklerozu. I ove automobile sa ovim Euro 3 motorima koje da se sprema seča njihova ili ne sprema i tako dalje. Do mini hidroelektrana koje sam pitao direktno i premijerku i ministre. I da ne nabrijam sada dalje, to ću posvetiti posebnu konferenciju o tome. Dakle, neke teme možeš da nametneš, neka pitanja da postaviš, Boga mi da prođe nešto kroz uši i građanima koji slušaju, pa Boga mi i ti ministri, znate, nije lako kada mora da odgovori sa potpisom. I da se potpiše ispod toga. Jedno je kada na konferenciji za štampu novinar nešto dobaci i pita, on odgovori efektno i ide dalje. A ovo je kada mora da napiše, potpiše se i lupi pečat na neki odgovor, recimo o migrantima. Također si imao seriju pitanja o tome. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, ja smatram da je moja dužnost, kad sam se i tu našao, da istrpim svu tu mučninu i neprijatnost o kojoj vi govorite i koju vide građani, posebno moji prijatelji i kojima je žao zbog toga. Kažem, pogotovo ako nisi mazohista ili egzibicionista, to je neprijatno. Ali to je cena. Svaki posao ima neku neprijatnu stvar. Ja mislim da to ima nekog efekta i građani s kojima sam u kontaktu me uveravaju da to ipak ima smisla. Dakle, da to ipak ima smisla.
I ta priča kako Skupštinu niko ne gleda, to je sve vrlo relativno, znate. Ko šta gleda, ko šta ne gleda. Naravno, vlast to namerno radi. Jer oni imaju sve druge medije sve vreme. I njima odgovara da obesmisle Skupštinu i da stvarno obore gledanost Skupštine ponavljajući iste priče i mantre, makar žrtvujući svoje poslanike, čak i one koji imaju šta da kažu i koji umeju da kažu, oni žrtvuju zato što će njihovi ministri, njihov predsednik i ostalo imati njihovi analitičari, njihovi novinari, imati sve druge televizije i sve druge termine. Ali opozicija nije smela tako na to olako da nasedne. Znači, oni da bi neki način utišali mene ili nekolicinu opozicionih glasova, oni onda kao kamikaze zapravo obesmišljavaju čitavu Skupštinu, pretvaraju reality sa tim slučajima koje ste i pominjali, da ljudi to ne bi gledali, da bi tretirali kao reality, ako čak i gledaju, da onda nikakva ozbiljna kritika ne bi stigla do javnosti i do građana, a onda, kaže, njima ostaju svi drugi termini, svi druge televizije na kojima mogu nekritički da se šire. I deo opozicije na to naseo, na tu mučninu o kojoj vi govorite, pa kažu, kako možeš, pa ti si ili lud, ili si mazohista, ili si plaćenik, znači, pa te, da bi to radio. Ne, nisam ni jedno ni drugo, možda za lud bi se moglo raspravljati, ali, nego prosto smatram da je to neka vrsta moje obaveze dok sam u ovom mandatu. Neću da govorim o kolegama koji to drugačije zaključuju, ja mislim da i oni zbog toga se kaju. I privatno, to mogu da kažem, u razgovorima, gotovo da nema, ima na prste jedne ruke, gotovo da nema poslanika narodnog opozicionog koji ne žali za tom priliku. Ne zbog mazohizma, ne zbog egzibicionizma, nego zbog toga što su svesni da to ima neku težinu, neki značaj, neki odjek. Kažem, to naše delovanje ovde opozicionog. A to što nije imao veći odjek je, naravno, jednim delom posledica klime koju stvara većina i vlast, ali bogami jednim delom posledica i toga što su se opozicione stranke i lideri kao trudile na neki način da uguše glas poslanika, odnosno opozicionih poslanika, valjda da ne bismo zaklanjali sunca, njihova liderska sunca, i da bi onda sva svetla reflektora, makar ovih malobrojnih koji imaju prostora za opoziciju, mogla da budu okrenuta ka njima i njihovim veličanstvima. Što je naravno besmisleno, sve skupa smo dovoljno mali i dovoljno malo imamo prostora da treba iskoristiti svaku priliku. Ali ponavljam i završavam, gotovo da nema, ima naravno, ali poslanika opozicionog koji ne želi za time da može ovde u Skupštini u plenumu da kaže šta misli, i da gotovo da nema, pogotovo kod ovih većih grupa, i ove najveće opozicione, to je Demokratska stranka, ali ne mislim samo na njih, nego i neke druge kolege, koji zapravo ne smatraju da je ta odluka bila pogrešna. Zbog stranačke discipline, oni to ćute i trpe, neki manje ćute pa gunđaju ili nekada prekrše tu odluku, ali gotovo da nema čovjeka koji ne misli da je bila, govorimo o poslanicima, koji ne misli da je ta odluka bila pogrešna. I ja mislim da je bila pogrešna, što, kažem, nipošto ne znači da je tamo atmosfera dobra, kao što ne znači da će atmosfera na izborima biti dobra. Neće, biti užasna, ali da, moja dužnost da dam šansu ljudima da me vide i čuju, ne samo mene, nego i neke druge bolje još od mene, i da imaju priliku da, a da ne rizikuju život, ne znam, i karijeru i posao, da mogu da se politički opredele za neku razumnu opciju i neku razumnu političku argumentaciju. I mislim da smo možda na tom, da smo radili u tom pravcu, a ne obećavali revolucije i ne znam šta se sve već obećavalo, možda bi, naglašavam to možda, i ova opozicijna stvar danas stajala bolje nego što trenutno stoji.